Po nalogu specijalizovanog tužilaštva i dalje sada govorimo, ali o nekom drugom sudu, na Kosovu je uhapšen bivši šef obaveštajne službe kosovskih bezbednostnih snaga Salim Mustafa i prebačen u pritvorski objekt u Hagu. Danas je uhapšen i Nasim Haradinaj, potpredsednik udruženja veterana OVK i brat od strica Ramuša Haradinaja. Na licu mesta je i evropski dopisnik N1 Nikola Radišić. Nikola, zašto se Mustafa tereti tačno? Znali se i da li ima nekih informacija o hapšenju Haradinaja? To su naše pitanje. Da, poznate su one osnovne informacije. Salih Mustafa uhapšen je po optužbi specijalizovanih veća ovde iz Kosova, po optužbama za ratne zločine protiv civilnog stanovništva. Radi se o četiri osnova, to su nezakonito lišavanje slobode, mučenje, surovo postupanje u odnosu na šest osoba i ubistvo najmanje jedne osobe. Sve ovo se prema navodima tužilaštva dešavalo u selu koje se zove Zlaš na Kosovu, gde je postojalo jedno imanje na kome se nalazio i improvizovani zatvor. U tom zatvoru su, kako to navodi tužilaštvo, civili dovođeni, mučeni i, kako se to navodi, dakle, nekoliko detalja, premlaćivani su raznim predmetima, paljena im je koža, davani elektrošokovi, svakodnevno su prebijani, ponižavani, maltretirani, iznuđivana su priznanja i tako dalje, i tako dalje. Optužnica je stupila na snagu, dakle, u junu, sada je objavljena i to tek nakon što je Mustafa uhapšen. To je jedno od pravila ovog suda ovde, da može tako da postupa, da nas opštava detalje sve dok određeni optuženi već ne bude u avionu za Hag. Što se tiče drugog hapšenja, Nasima Haradinaja, ono je u stvari treće, zato što je neposredno pre njega uhapšen i njegov šef u udruženju, to je Hisni Gucati. Nakon toga je uhapšen i Nasim Haradinaj. Informacija zvaničnih ovde u Hagu o tome nema. Ono što smo čuli, uglavnom smo čuli sa Kosova, ali je činjenica da su njih dvojica članovi udruženja koje u poslednje vreme dobijalo, navodno, dokumenta iz ovog suda ovde i to može biti jedan od osnova za njihovo privođenje, zato što se to može smatrati uticajem na sam postupak i sve to može imati negativne posledice po suđenju ovde. Međutim, ne bih dalje spekulišem, ostavit ćemo zvaničnim organima da se oglase i o tom pitanju i kaže šta se zapravo desilo. Hvala ti najlepše, naš Nikola Radišić iz Haga. Najlepše hvala na informacijama. Mi ćemo među nama nastaviti temom koju smo također najavili na početku, Međunarodni Beogradski sajam knjiga, čije održavanje je planirano za period od 25. oktobra do 1. novembra 2020. Odlaže se za sredinu decembra, odlaže se ili ga neće biti i šta će biti sa sajmom knjiga? Šta će do tada raditi i kako se bore sa posledicama po tržište knjige, pitamo naše goste. Marka Vidojkovića, pisca, i Gojka Božovića iz izdavačke kuće Arhipelag, takođe pisca. Lepo vam je što ste ovde među nama. Bilo bi još lepše da sada pričamo o tome koja su to izdanja koje ćemo gledati i čitati i videti na sajmu knjiga, ali u ovom trenutku, da li nama sasvim jasno sada da li ima sajma ili nema? Mislim da je sasvim jasno da ga nema. Zna se kad se održava sajam knjiga u Beogradu, on je uvek krajem poslednja nedelja oktobra. On je odložen formalno do polovine decembra, ali teško je verovati, bilo bi ravno velikom čudu da epidemiološka situacija bude bolja i da sve druge okolnosti budu bolje. Svi bi smo volili da toga bude. I svima nama koji se bavimo knjigom na ma koji način, da li su to pisci, izdavači, autori ma kog žanra, čitaoci pre svega, sam knjiga je jako važan i to nema nikakvog spora i ne može se naći neka dovoljno dobra zamena za sajam knjiga. To nije uopšte pitanje. Pitanje je samo da li je on moguć ovim okolnostima. Ako nisu mogući ni mnogo manji događaj, onda nije moguć ni sajam knjiga. Tu se zapravo nalazimo u jednom, recimo to tako, epidemiološkom paradoksu. To je događaj koji ima veliku emotivnu vrednost, pre svega za čitaoce, za sve nas koji provodimo značajno vreme na sajmu knjiga. Ali sad se nalazimo u toj situaciji da s jedne strane plašimo se ako dođe preveliki broj ljudi, jer onda to više jeste događaj kojim se ne može upravljati, a plašimo se ako dođe premalo ljudi, onda to više nije atmosfera, nije energija. I s druge strane, to onda nije događaj koji je ekonomski podnošljiv za bilo kog od njegovih učesnika. I u toj situaciji ja mislim da je važno sačuvati supstancu, učiniti da knjige budu dostupne i vidljive u javnosti. Dok je još lepo vreme, ja mislim, treba napraviti
određene događaje na prepoznatljivim gradskim tačkama, na otvorenom. To mi se čini da je bilo predloga. Ja sad čitam da postoji predlog koji je vrlo blizu toga da mi možemo doći u situaciju da ćemo te neke tačke... Da, s jedne strane to je ideja da se jedna vrsta festivala knjige napravi na prepoznatljivim gradskim tačkama, pre svega u Beogradu, ali i u drugim gradovima, i da to bude dok još lepo vreme, recimo negde polovinom oktobra. A s druge strane, nije samo teško izdavačima. Vrlo je teško, recimo, knjižarima u ovom periodu kada su ljudi imaju smanjeno kretanje. Postojali su periodi kada knjižare nisu uglavnom radile, tržište knjiga je u ogromnom udarcu i ogromnom šoku zbog pandemije koronavirusa. Tako da mislim da, recimo, je to druga mogućnost koju ćemo svakako potruditi da iskoristimo, da izdavači zajedno sa knjižarima učine ono što danas nije moguće. Nije moguće da ljudi dođu na jedno mesto zvano sajam knjiga, ali hajde da knjige dođu do svih čitalaca i da u knjižare u različitim mestima unutrašnjosti Srbije i u Beogradu zajedno sa izdavačima naprave cene koje bi bile nalik sajamski. To ćemo sada. Mnogo mi je drago što si s nama, Marko. Mislim što se vidimo posle mnogo vremena. Takođe. Ti si nama od sajma, kad smo se videli, poslednji put je to bilo sajam 2012. Jeste, to su neke kanđe dva bile. Kanđe dva, dileri smrt. Da. Jeste, tad smo pričali. Tad smo poslednji put pričali, jeste. I tada smo zapravo, ja sam tada radila te emisije koje su bile sa sajma svake godine. To je isto stvarno jedan praznik Beogradu. U Beogradu je fenomen, pričali smo o tome toliko puta. Ali je, ti donosiš knjigu koja je bukvalno sad izašla iz... Da. Ovo je, donao sam tebi knjigu. Daj mi, ja sam se zeznao. Dobro, samo ti piši. Danilo mi je dao u jutarnjem da potpisujem knjigu, naravno zaboravio sam. Dobro, nema veze, ja ću oprostiti, a oprostit će i Danilo. Ali donosiš knjigu, koliko je bilo teško uopšte u ovom periodu, u ovom vremenu korone, izdati knjigu, to hoću da te pitam. Pa sad nije toliko bilo teško, zato što ona je... Prvo, slučajno je sasvim radnja knjige, dakle, zaplet knjige je pandemija super kuge, otporne na antibiotike koje počinju u Beogradu u 2018. Knjigu sam pisao od avgusta 2019. do juna, izvoli. Hvala ti puno. Evo i olovčica, da ne kradem. Do juna ove godine. Na dve trećine romana je počela pandemija koronavirusa. I više puta sam rekao da sam tad morao da pauziram dok je trajalo vanredno stanje. Nisam znao kad se dešava nešto slično onome što se dešava u knjizi. Kako će na kraju da izađe u realnosti. Srećom po nas, pa je super kuga iz đubreta mnogo opasnija od korone, mada korona uopšte nije bezazlena. Da, imao si i to lično iskustvo, pa si i zbog toga pričao i ti o sajmu knjiga kao mogućem... Ja ne vidim, nisam video, iskreno rečeno, mi to zovemo izaći će taman pred sajam. I sad smo isto to tako govorili. Evo, izašla je baš pred sajam, koga nema. Da. S druge strane, i ona sajamska hala je zloupotrebljena bila tokom vanrednog stanja, jel, kao sredstvo plašenja, ja mislim, pre svega kao sredstvo marketinga režima. Prema tome ostao je jedan vibe negativan koji treba jedno izvesno vreme da se malo pročisti i ta hala. Drugo, svako ko je bio na sajmu zna da je tamo vazduh po prirodi zagušljiv, da to nije provetreno i nemoguće je na tom mestu organizovati sajam knjiga pod ovim. Evo, dok ima i 20 i 30 novo obolelih, sajam knjiga bi bio ravan onom derbiju ili onim masovnim ili tučama na ulici, nekim masovnim svetkovinama gde puno ljudi diše isti vazduh i širi zarazu. Dakle, nismo razmišljali ni ja, ni izdavač, ni ja. Samo smo hteli da izađe knjiga. Dakle, ali mnogi izdavači razmišljaju da im knjige izađu u oči sajma. Da, lakše nekako Laguna je naš najveći izdavač. Dakle, s jedne strane, baš sam s Gojko pričao malo pre, koliko je to s jedne strane zgodno, zato što ima dosta knjižara, knjiga je vrlo dostupna svakome od 30. septembra kada bude bila u knjižarama. Moći će da se naruči preko interneta, moći će da se naruči iz bilo kog dela sveta. Dakle, ljudi ako žele da dobiju knjigu, odnosno da kupe knjigu, moraju malo šire sada da posmatruju stvari. Dakle, i dalje mi je neverovatno da posle toliko godina koliko lanac Delfi šalje knjižare, dakle, knjige širom sveta, da i dalje mene ljudi pitaju, dobro, jel mogu da dobijem neki primerak napred, idem u ponedeljak nazad u Prag? Pa naruči ga. Znači, zaista moguće. Ali to jeste taj moment o kome pričamo. Dakle, da je sajam knjiga u Beogradu specifičan iz mnogo razloga.
i da je industrija koja se zove proizvodnja knjige vrlo komplikovana stvar u vremenu sajma i na celoj planeti, u vremenu korone na celoj planeti. Tako je, to se pokazalo s jedne strane, gotovo svi su sajmovi knjige otkazani. Od onih prolećnih u Bolonji, Parizu, Leipzigu, Londonu. Kako je to uticalo recimo na izdavače u tim zemljama? Mada smo mi specifični ovdje. Mi smo specifični. Sajmovi knjige u svetu, uključujući u Frankfurtski koji je nedelju dana pre Beogradskoj, koji se također otkazan u fizičkom obliku, ali će imati s jedne strane svoje online izdanje, a s druge strane i pokreću recimo jedan veliki portal koji će biti najveća berza informacije o knjigama na svetu, to će biti od 1. oktobra, a s druge strane oni će napraviti na oko 80 mesta u Frankfurtu male događaje koje će zapravo Frankfurt pretvoriti u vreme sajma u grad knjige, ali u halama neće biti događaja. Specifični su ti sajmovi zbog toga što su oni posvećeni profesionalnoj publici, izdavačima, urednicima, literarnim agentima, dakle ljudima koji, distributerima, knjižarima, dakle ljudima koji kupuju i prodaju prava. Koji žive od toga. Koji žive od toga. I tim događajima je lakše upravljati, ali se oni nisu usudili da ih prave u fizičkom obliku. Kod nas je specifično zbog našeg tržišta knjige i njegovih problema koje postoje dugi niz decenija, zapravo sajam knjiga je stekao jednu vrstu naročitog značaja i harizme. On je zapravo pojedinačno najvažniji poslovni događaj u izdavaštvu i to je događaj koji privlači ogromnu pažnju i vidljivost u javnosti knjiga, pisaca, izdavača itd. I jedino u tom periodu uoči sajma, za vreme same i posle sajma, knjige su jedna od prvih vesti u medijima, elektronskim ili pisanim i stvori se jedna vrsta potencijala koji je zaista vrlo veliki. I to, dakle, s jedne strane to je prodajna uloga, s druge strane je promotivna, to je najvažniji promotivni trenutak. Zbog toga veliki broj autora i svoje planove zajedno sa svojim izdavačima oblikuje tako da im knjige izađu u nekom periodu koji gravitira prema sajmu knjiga, tako da to bude vrhunac neke promocije. To niko nije mogao prošle godine da predvidi, kao što se zna. Niko nije mogao ni pre 6 meseci. Knjiga se ne piše za 5 dana. Tako da je jasno da su svi ljudi koji su počinjali da pišu negde verovatno razmišljali da će to biti ovaj moment kada će te promocije prosto postati ono mesto gde će se družiti sa publikom, ali dobiti novac. Ja sam teo da mi roman bude, iskren da budem, Laguna ima još 2 noći knjige, takozvane, tako da ona je dovoljno velika da proizvodi svoje mini sajmove u junu i u decembru. Te sam ja ovo imao sa plan da izađe... Ali mi pričamo o malim izdavačima, mi pričamo o ljudima koji samo o tome žive. Što se tiče malih izdavača, tu postoji ono generalno problem. Ali hoću da kažem za ovaj sad sajam i da ne budemo totalni pesimisti. Ne mislim da smo pesimisti, samo pokušavam da vidim da li smo mi zakasnili u tome da možemo nešto od toga da napravimo. Naš narod odlepi kad je vreme sajma knjiga. Ti mu reci, bit će sajam knjiga, ali samo ko je lepo vreme. Mislim, treba sve vreme da nas posluži. Biće napolju tu to i onda će odjednom da se pojave svi ti ljudi koji su toliko, kažeš ovaj potpisuje tamo, onaj tamo. Ja mislim da to udruženje izdavača može da se veoma lako dogovori. U principu izdavači će se relativno lako dogovoriti. Naravno, to je potrebno da postoji neka vrsta saglasnost raznih komunalnih službi, gradskih struktura i tako dalje. Je vas neko pozvao iz... Mi smo najpre kao Udruženje profesionalnih izdavača Srbije taj predlog izneli u javnost, oblikovali ga i ponudili izdavačima nezavisno od toga kom udruženju pripadaju. On je kao predlog ponuđen i komunalnim službama grada i gradskom sekretarijatu za kulturu i sad je naravno to procedura koja će trajati neko vreme, ali mi želimo da se ona ubrza maksimalno kako bismo iskoristili lepo vreme. Izdavači se naravno međusobno razlikuju, to je dobro kao što se i čitaoci razlikuju, ali u ovakvim okolnostima zapravo svi izdavači nezavisno od toga kako sebe vide, zapravo imaju zajedničke probleme. To je problem s jedne strane ponude, s druge strane to je problem potražnje, ako se ljudi manje kreću, da manje odlaze u knjižare. Da li to uopšte može sada da se negde izračuna kakav to može biti i kakav je sada gubitak? To može da se izračuna približno, ne sasvim tačno i mi ćemo svakako recimo do kraja godine imati mnogo pouzdanije pokazatelje, ali ono što je nesumnjivo, to je dakle recimo da smo u vreme vanrednog stanja imali faktički 2 meseca kad nije postojalo tržište knjige, odnosno najveći broj knjižara nije radio ili je morao da se prilagođava policijskom času u vanrednim okolnostima. S druge strane, ono što strašno mnogo pogađa izdavača, to je zapravo nedostatak kulturnog života i javnih događaja koji su u vezi sa knjigom. Promotivne aktivnosti su faktički od početka marta nestale i to je veliki udarac i za izdavaštvo i za čitaoce i uopšte za neko formiranje javnosti koja gravitira knjigama.
Ono što je jedini pozitivan pokazatelj na tržištu knjiga koji je se dogodio u vreme korone, to je zapravo da je porasla online poručivanje knjiga. Online prodaja je porasla, ljudi su više u kućama, manje se kreću i onda se na taj način stvara i produbljuje jedna navika koja postoji poslednjih godina. To je inače jedini kanal prodaje koji objektivno raste svuda, knjižare opadaju. I sad to je samo pitanje u kojoj meri će ljudi sticati navike i okolnosti u kojima jesmo. One su drugačije, mi moramo prihvatiti tu realnost. Pa ako ne možemo da napravimo sajam na kakav smo naučili, hajde da onda u novim okolnostima ostvarimo nove ideje koje će biti moguće i gde će rizik biti sveden na minimum. I koje će biti najbolje? Napravimo nešto što bi se zvalo Miholjsko leto knjige. Ne mora da traje nedelju dana. Može traje svaki dan kad je lepo vreme. Postoji isto, pa eto u mom slučaju postoji taj uslovno rečeno problem, a to je da čitaoci vole da dođu i da im posvetiš knjigu i da im napišeš. Dakle, jedan taj tribalni moment u kojima mi dođemo pa se izgrlimo pa se slikamo, što ne dolazi u obzir u ovoj situaciji. Dakle, čak i ako organizujemo potpisivanje na otvorenom, to mora biti sada negde sa svešću u kakvoj se situaciji to odvija. Gadno je kada se dešava, odavno se nije dešavala globalna, mislim, u našim životima se nije dešavala ovakva globalna kriza, da moraš da skontaš da je jedna godina, a možda čak i više od jedne godine, neću kažem propala, ali je jako drugačije u odnosu na to. I zato treba brzo da se prilagođavamo i nekako da probamo da spojimo taj tribalni moment kada svi Srbi krenu odjednom koji ne razmišljaju o knjigama tokom godine, ali zato kada je sajam knjiga, svi nagrnu na sajam u onu halu i s jedne strane lepo je da bude ipak napolju, zato što je tamo ekstremno zagušljivo. A opet, s druge strane, iz ličnog iskustva znam da može na sajmu za tih nekoliko dana, znači za tih 7 dana može i po, ajde da kažem, u mom slučaju jedno 2000 knjiga da se proda. A ovako ne vidim kako možemo... A ovako to je nemoguće. Kako možemo... Nije nemoguće. Ali je teško i nije to nije za taj dan. Ali je teško i ljudi moraju da shvate da... Knjigama su potrebni događaji. I prosto se pokazuje da knjige i kod nas, i ne samo kod nas, imaju jedan strateški problem, a to je da u društvu glamura i spektakla knjige ljudima ne deluju dovoljno glamurozno i spektakularno i neophodno je praviti neke događaje. Sajam je takav događaj, zato ima takvu veliku harizmu. Ali on je jedini i trebalo je tome razmišljati i znali smo to i na početku ove krize. Puno hvala, dobila sam knjigu od vas, od kako sam kupila Labuda, Tanja Stupar, Trifunović, sa zadovoljstvom, mislim, ću to sigurno pročitati. Neću da vam pročitam šta mi je Marko napisao. Pa šta bi mogo da napišem? Napisao je to što treba da napiše potpuno. I već očekujem da ću se naći u nekom sledećem izdanju njegove knjige. Kanđe 5. Ne, u ovoj ne. Možda u nekoj. Ne, u ovoj ne. Kanđe 5, Kanđe 10, Kanđe nekad. Da, u nekoj sa normalnim junacima i sa normalnom radom. Ovo su neki junaci koje ćete upoznati. Zastrašujući i privlačno u isto vreme, to je utisak koji ostavlja đubre. To reče Goran Marković. Sve ostalo ćete morati sami da pročitate. Hvala lepo što ste bili među nama. Lepo je. Pričat ćemo još o knjigama. Sigurno sam da tek počinje priča o tome koliko je ona važna, a posebno da li će preživjeti. Počinje Miholjsko leto knjige. Ajmo, Gojko. Ajde sad. Eto, to je možda predlog. Posle reklama upoznat ćete kako kažu najboljeg profesora biologije. A u goste nam dolazi i glumac Branislav Lečić, sa kojim nećemo samo o filmu i pozorištu. Pričat ćemo i o politici.